Ja sam Nataša Dili, iz Novog Sada sam, bavim se bioenergijom, učitelj sam joge i radim energoterapije, masaže energetske. Jedna od želja koju sam imala je da, pošto obožavam leto, da živim okružena morem. I to sam pre nekih oko 8 godina sam otišla u Španiju na Kanarska ostrva i tamo sam se bavila ovim čime se bavim. Međutim, došao je moment kada sam to zadovoljila, tu svoju potrebu, i ostala je druga želja da je ispunim, a to je da uzmem sebi zemlju u okolini Rtnja. Zašto Rtanj? Pa ne znam. Kada sam prvi put čula za njega, pre oko 20 nešto godina, zalepila sam se za tu ideju. Posle toga sam čitala knjigu Zvoneći kedri Rusije od Anastasije. I tu mi se kristalisala ideja o 1 hektaru zemlje koji bi bio za mene, za moju porodicu, za mene dovoljan. I u povratku iz Španije, kada sam se vraćala nazad, sa idejom da kupim tu zemlju, otišla sam na retreat Joe Dispenza week long, gdje sam upoznala 1000 ljudi koji su u toj priči samočišćenja, razvoja ličnosti, razvoja sebe. Svi smo bili usmereni ka istom cilju. I tu dok sam pričala pojedinim ljudima sa kojima sam stajala o mojoj ideji, o Rtnju i tom hektaru, shvatila sam da 1 hektar je za jednu porodicu, za jednu osobu, i da bi 10 hektara bilo sasvim dovoljno da napravim jedan retreat centar na kome ćemo moći, gde ćemo moći svi da dolazimo i svi da se okupljamo, da radimo meditacije zajedno, da razmenjujemo iskustva, da podržavamo jedni druge. Tada se rodila ta ideja od 10 hektara. I tada sam krenula, kada sam se vratila iz Turske sa tog retreata, krenula sam da tražim moju zemlju. I to traženje je trajalo 2 godine. Obilazila sam tamo placeve razne, ali sam imala ideju koju sam htjela da ispratim do kraja, da imam neke objekte na placu, da imam na tom placu šumu, da imam izvor i da imam poljane i njive. I u tom traženju konačno sam našla svoje. Kada sam stala na tu zemlju koju sam kupila, znala sam da je to. Odjednom mi se samo, srce mi se otvorilo. I kada sam još otišla da obiđem, nisam ni svih 10 hektara obišla. Kada sam otišla da obiđem na jednom delu gde imam stenu isto na svom placu, to mi je bio gratis. Kada sam stala na tu stenu i kada sam osjetila tu energiju, pošto je osjećam inače u životu, kada sam osjetila tu energiju na steni, to je bila definitivna odluka da taj plac je moj. I kada smo se popeli gore, tamo sam osjetila istu energiju koju sam osjetila na energetskim izvorima na Rtnju. I pogled plus koji je direktno na Rtanj. Tako da mi je to sve bilo, da, i imala sam još jednu želju, pitala sam se samo zašto nema u tom delu koji sam gledala, koji mi se svideo, kako nema borova. Nigde nema borova, sve je listopadno drveće. I kada sam se popela gore na stenu, sa stene ugledam jedan bor. Posle par odlazaka na moju zemlju, pre nego što sam kupila, par puta sam bila gore i da bi doživela to, da bi videla to što nisam videla, pošto prvi put kada odemo negde sve nam je idealno i posle toga tek uviđamo da tu nešto fali, da bi ovako ili onako. Nisam videla ni jednu zamerku toj zemlji, tom domaćinstvu. Videla sam samo još više potvrda. Nisam pušila tamo. Nisam imala ni ideju da zapalim cigaretu.
leptiri koji su me sa svih strana spopadali kao da mi žele dobrodošlicu. Sve što sam videla bilo mi je potvrda da ja pripadam tamo. Moje imanje sam nazvala Zemlja čuda, Wonderland, zato što to stvarno i osjećam da jeste. Na imanju sam zatekla 2 stare kuće čatmare u solidnom stanju za renoviranje. Staru štalu jednu novu štalu, svinjac i još jedan objekat pod krovom otvorenog tipa koji mi je služio kao kancelarija. Sve ovo vreme. Ja sam krenula sa idejom vezano za sređivanje tih kuća i zemlje, da ću se ja useliti u jednu od kuća do kraja juna, početka jula prošle godine. I to mi je bilo sasvim realno. Možda ću osposobiti dotle još jednu kuću koja je turističkog karaktera. Međutim, kada sam ja krenula tamo da radim, da odlazim, ja nisam kuće ni pipnula. Prvo što mi je bilo da, pošto je to bila džungla, niko nije živeo tamo 15-20 godina, sve je zaraslo i obraslo i prosto, pošto sam gradsko dete, nisam nikada živela u divljini, a to je potpuna divljina, to je par kilometara van sela, pa još malo iznad. I prvo što sam htjela sebi tamo da napravim da se ja osjećam prijatno kada sam sama. U početku nisam smela sama ni da odlazim tamo, koliko je sve bilo divlje. Tako da sam ja celu prošlu godinu, 7 meseci, sam bila tamo i raskrčivala i šišala travu, orezivala, čistila šume u stvari, produbljivala izvor, pravila neke osnovne stvari kako bi se ja osjećala prijatno u tom prostoru. Negde u septembru ili oktobru sam skuvala kafu ujutru, od ujutru do uveče sam bila tamo, dok je bilo moguće raditi. Svako jutro je tako počinjalo, da odlučim šta ću taj dan raditi, pošto gde god se pogleda treba nešto da se radi. I shvatim da sa tom kafom ja sedim tamo pa jedno dobrih sat i po vremena. Da ja ne mrdam odande, da ne krećem ništa da radim i shvatim da ja uživam. I tek tada sam počela da razmišljam o sređivanju kuća. Da bi bilo okej da sredim i kuću, da bi mogla tu da boravim, da kuvam, da krenem da vodim jedan normalniji život, da ne moram da se povlačim noću u selo gde sam spavala, da mogu sebi da napravim mesto, moje mesto. Međutim, to je već bio neki oktobar i tada bilo mi je kasno da počnem da rušim te stare kuće, odnosno da skidam blato sa njih i da ih renoviram. Zbog sporijeg sušenja nije bilo dovoljno sunca i tako. I to sam ostavila za ovu godinu. Tamo imam osjećaj da sve životinje koje su prisutne, da me gledaju i merkaju i čekaju moment kada ću možda i ja biti zrela da se upoznajemo, bliže da se upoznajemo. Čak sam to osjetila, imala sam bliži susret sa zmijom tamo. Prošla sam pored nje čučeći, nisam je ni videla. Tek kada sam se izvukla iz situacije sam videla da je tu bila zmija. Prvo su mi se noge odsekle koliko sam se uplašila, pošto nisam očekivala uopšte. Ali sam posle shvatila, bila sam zahvalna. Ne zato što me nije dirala, što me nije napala, nego sam bila zahvalna jer sam osjetila koliko strpljenja ona imala da me sačeka, da ja izađem iz njene zone. Znači nije se pomerala, pretpostavljam, pošto me nije napala. I čak sam u momentu pomislila da je možda došla da se javi.
Srna ima tamo i njih viđam. One se pojave. U početku su se sklanjale, bežale su, sada već ostaju na svom mestu dok pasu, stanu, gledaju me. Tek kada im se obratim, onda nekada šmugnu. Ali očekujem da ćemo imati bliže susrete. Viđala sam lisice, šumske kornjače, par gavranova koji se gnezde u steni koja je na mom placu. Oni su predivni i mislim da mi se puh uselio u kuću. Nisam ga videla, ali čujem kako ronda po tavanu. Ovdje sam da čašću rogove svoje. Možda. Vratila sam se u grad u decembru prošle godine da bi kao prezimila zimu, jer tamo nisam imala šta da radim. Pao je prvi sneg koji mi je bio do kolena gore kod mene na placu. I računala sam da će biti zime. Međutim, evo kako sad sve izgleda. Nećemo je doživjeti ove godine. Ali koristim taman ovu priliku. Dobro mi je došlo zato što sam se izmestila iz one sredine, iz one situacije, da mogu da vidim iz daleka šta trebam još da uradim, gde sam stigla, šta sam uradila prošle godine, da li sam pravila dobre korake, pošto mi je prvi put u životu da se susrećem sa takvim poslom i takvim zahvatom. I odlično mi je što mi se to desilo, zato što vidim da sam dosta uradila, pogotovo što sam sama sve to radila. Par dana sam imala pomoć ljudi odande i koliko sam se oslobodila u stvari u takvoj sredini, to su sve neki ogromni koraci koje sam uspela da napravim. Kuće još nisu sređene, ali bit će. To mi je bilo nešto što me je remetilo kako to nisam uradila prvo, ali prosto je ovako moralo da se desi. Sad ovo vreme koristim još i za organizaciju i moje klijente koji sada mi dolaze ovde, naravno, na masaže i terapije, koji nisu dolazili gore, jer nisam gore ni imala uslove nikoga ni da primim. Ove godine će to biti drugačije. I drugačiji su mi i odnosi sa ljudima tamo iz sela. Trebalo je vreme nova sam tamo, i trebalo je vreme da me potpuno prihvate. Imam super odnose sa ljudima, ja sam oduševljena odande. I čak sam i muzla sam i koze. To sam naučila kod komšija. Eto, tako da to je jedno iskustvo i jedva čekam tamo da se vratim. Zato što mi je sad mnogo jasnije koje korake trebam sada da preduzmem da bi došla do nekih ciljeva jedan po jedan, da mogu da ostvarujem, da nisam u potpunom haosu. Jer kada sam otišla na taj plac, sugestija je bila ljudi koji su tamo, moraš odrediti prioritete. I ja sam određivala prioritete, ali svaki dan su bili drugi. Jer mi je sve bilo prioritet. Prosto nisam znala, nisam se snalazila u toj novoj situaciji potpuno. Tako da ove godine imam korake. Prva stvar koju nameravam sada da uradim je da obezbedim tamo vodu, pošto je izvor koji imam za sada slab da bi gurao vodu gore do kuća. Da obezbedim vodu koju se može koristiti da napravim kamp, da organizujem tamo. To ću sada na proleće kada budem otišla. I krećem sa raznim radionicama i kampovima na temu sinergije sa prirodom, kako organizovati jedno domaćinstvo praktično od stanja zapuštenog, pošto retko ko, ja nisam čula još niko da se useli u domaćinstvo koje je ključ u ruke. Znači sve nas to čeka, svi koji imamo ideje da se preselimo na selo ili van sela, što sam ja uradila, da
ima koraka na koje mi nismo nailazili do sada, koje ćemo morati da uradimo. Znači, to je direktno suočavanje sa prirodom, jer smo toliko se otuđili vremenom od nje. Nalaženje zajedničkog jezika sa njom i koji su najlepši, najlakši, najpitomiji načini da to uradimo. Sve radionice koje planiram tamo da se organizuju i prave će biti vezane za prirodu, za razvoj ličnosti, za stare zanate. Znači sve ono što iskonski mi nosimo u sebi, ali smo negde usput smo izgubili. Tako da, eto, cilj mi je da svima koji su zainteresovani za takav put, da im obezbedim što svojim iskustvom, što dovođenjem ljudi koji su stručni u nekim zonama iste priče, ne znam, poznavanje bilja, ishrana, pravljenje bašte, duhovni razvoj, znači sve taj ceo koncept da se zaokruži sa raznim ljudima i raznim interesovanjima vezano praktično za istu temu. Da napravim tamo mesto okupljanja ljudi koji su zainteresovani za takav način života. Ljude koje očekujem da će biti zainteresovani za ovakav koncept, mislim da su suočeni sami sa sobom, da osjećaju koliko još imaju energije i koliko još mogu, da znaju da nisu do kraja ostvareni, jer nismo do kraja ostvareni, i da veruju u potencijale koje imaju. Ti kampovi, radionice i ta druženja nisu za ljude koji ne mogu da se odreknu komfora. Tamo ima dometa, biće struje toliko bar da napunimo mobilne telefone za sada, ali nemate komfor kupatila, da ste sami, da možete se osamiti, ali opet biti u krugu ljudi. Nema puta donde, nasut je put. Imate travu, imate šume na sve strane, čist vazduh, energiju koja pršti. Za ovu godinu još nije predviđeno da dolaze deca, jer ima dosta još tamo da se čisti i da se prilagođava, tako da mislim da bi bavljenje, čuvanje u stvari dece da se ne povrede, eventualno bila suluda misija ove godine. Naravno da planiram da deca budu deo svega toga, ali mislim da još nije prilagođeno za njih za ovu godinu. Kuće su od blata i slame rađene, znači sve prirodni materijali, drvo, pesak, blato, slama, kamen, i u tom stilu hoću i da ih renoviram. Prošle godine pošto smo imali 2 meseca kiša, taman je bio jedna radionica, jedan seminar za renoviranje kuće od blata i slame. Pa sam tamo otišla, pohađala sam taj kurs. Pre toga sam bila na kursu online na istu temu, ali praktično kada se radi je potpuno drugačije, naravno. Kada se osjeti i provuče kroz ruke i blato i slama i stajsko đubrivo i sve što ide uz to. I to je poseban doživljaj i ove godine to isto organizujem kod mene. Trajeće 5 dana. Predavač će biti Lehel Horvat iz Subotice. On je jedan poseban lik sa harizmom, neverovatan je. Znaš, ja sam primetila da ljudi često čekaju. Da čekaju nešto da se desi da bi oni nešto uradili. Gledaju ljude koji uspevaju u bilo kojoj sferi života i misle, ubeđeni su da su oni rođeni ili pod srećnom zvezdom ili da, eto, posrećilo im se, a mi jadni, mi evo ništa. Samo je razlika u tome da ovi koji su nešto uradili, nešto i rade, dok nisu uradili. I onda to kada urade, to se vidi kao wow. To će biti verovatno priča i za mene kada se ovo sredi, kada to krene, kada krenu ta sva dešavanja, kad se srede te kuće, kao wow,
kako je ona srećna, a šta sam ja sve prolazila, koliko uspona i padova, koliko radova na sebi, koliko suza sam prolila, koliko sam bila srećna u momentima, koji mir sam imala, šta se sve tu dešavalo, ne samo sada za ovu moju priču, bilo ko da se pogleda kako je bilo pre 10 godina i kako je sada, pa koja je to razlika, ko radi na sebi. Ko ne radi na sebi, taj živi 75 puta istu godinu. I to svi zovu život. To nisam ja rekla, to sam pokupila. Ali istina je. I moramo početi da radimo na sebi da bismo nešto promenili. Jer da živimo stalno pod strahovima, nekim pod tenzijama, živimo u grčevima i hoćemo kao nešto da se promeni. Da nešto padne s neba i da se promeni, a mi da ostanemo isti. To ne postoji. Moramo mi da se promenimo, mi našu energiju da promenimo da bi se energija oko nas promenila. Ako je neko depresivan, srećni ljudi se neće družiti sa depresivnom osobom jer ona vuče dole. Mora depresivna osoba da se podigne da bi našla srećne ljude. I tako je sa svim. Prva stvar koja je opredeljujuća stvar u stvari je suočavanje sa samim sobom. Znači, ako vi živite nesrećan život, a ubeđeni ste da je to jedan sasvim normalan život i da tako treba da bude, možda nećete nikad napraviti taj korak. Ali ako vidite da nešto ne štima, da nešto znate iznutra da nešto može da bude bolje, onda treba krenuti. To je inicijalna kapisla koja pokreće u stvari. Rad na sebi toliko ima puteva da se krene. Na kraju dolazimo do istog cilja, ali su putevi različiti. Nekom prija jedna osoba, jedan glas, drugome druga. Nekom prija samo meditacija u tišini, neko voli vođene meditacije, nekom će pomoći sport. To nisu jedine stvari koje trebaju da se rade. To su delovi koji trebaju da se slede da bi se došlo do promene. Bilo kakve. Kada vidite zadovoljstvo u sebi da raste, to je znak da ste na tom putu. Imate razne učenja, razne gurue, savremene gurue. Sad je ružno kako to zvuči, koliko je isprano. Ili učitelje možemo da kažemo. Učitelje, nečiju filozofiju da pratite, ali ako pratite nečiju filozofiju, gledajte da je to neko ko živi zapravo to. Jer ima jako puno ljudi koji pričaju nešto što zapravo ne žive. Gde opet možete pokupiti neke dobre stvari koje možete vi iskoristiti, ali vam onda treba dalje i nemojte se onda zadržavati tu, nego idite dalje, tražite dalje. Evo sad sam došla, pre 3 godine sam prvi put čula za Joe Dispenzu i potpuno sam mogla njega da prihvatim. Da me ne iritira ništa što kaže, da sve osetim, sve što priča osjećam kao istinu. Pročitala sam sve njegove knjige da vidim šta ja tu još mogu da dobijem i dalje to radim. I dalje čitam njegove knjige, i dalje slušam videa, i dalje prolazim kroz samoispitivanje, i dalje tražim, jačam sebe da određujem svoj fokus, da vidim koje su mi prave želje, šta je to što mene čini ovom osobom koja jesam, da li nešto mogu bolje da uradim. To je put koji nema kraja, zato što kada dođete do jedne stvari, do jednog poboljšanja, čemu ste težili, onda vidite, tek vam se otvara, tek onda nova sfera gde vidite šta još može dalje. I to je put koji stvarno nema kraj i to mnoge umori pre nego što krenu. Jer kada vide da nešto nema kraj, neki posao nema kraj, jer zato što gledaju uglavnom stvari kao posao, to im je muka. Jer kao šta ću, ja sad trebam da radim nešto 3 ili 5 ili 10 godina ili ne znam, do kraja života i gde je onda to zadovoljenje na kraju. U stvari svaki mali korak je toliko zadovoljstvo jer ti 1 milimetar samo da se pomeriš, tebe na putu od mesec dana taj milimetar postaje ogroman.
Tako da su to neke ogromne unutrašnje promene koje vode potpuno novom životu. Eto, moja podrška svima.